dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Danas je subota, 25. septembar, divan dan u BG-u. Znate ono kako kažu, donio sam lepo vreme, došao sam pre dva dana s mora i stvarno prolepšalo se baš uživanjaci. Ali neću vam pričam o vremenu, imam jednu bolju izjavu za vas. Pazi, koji si ti car, brate? Ti si apsolutna legenda i treba to da znaš ako ti to već danas neko nije rekao. I znate šta ja mislim? Svaki dan treba nekom to da kažete iz vašeg okruženja, treba da boostujete ljude, jer ako su oni bolji, i vi ste bolji. Ako su oni srećni, i vi ste srećni, a i biohemija u mozgu vam se menja. Čim pohvalite nekog, odmah ste vi onako smireniji, bolji, korisniji. A i znate šta? Ima to da vam se vrati sve. Znaš ono kad ustaneš na levu nogu nekog dana, kao misliš da ti nije po planu sve, da nije gotivno i dođe neko i kaže ti si bre legenda, ti si glavni lik u svom životu. Ja mislim da je to neki trenutak kad te ono osvesti i kad budeš u zonu, pa da, jebote, idemo bre, sreća, dobra priča. Taman ću da iskoristim priliku za jednu pohvalu, kad sam pravio ovaj kadar za vas, jedino o čemu sam vodio računa je da Burpi i Srećko budu u ovom kadru, pa eto da pohvalim moju komšinicu Katarinu, ona je na Instagramu Šapa Škrab, crta ove gotivne kerove i bukvalno im ono daje karakter, crtež ima karakter. Ovo su Burpi i Srećko, bukvalno u originalu, strava stvar. Još jedna lepa stvar se desila za mene ovih dana, stigle su mi moje lične, kako Splićani kažu, mudante, evo sad sam ih probao kad sam ih oprao, V1, brate, naranđaste ovakve. Brat Neven Ćirković mi ih je poslao iz Australije, dva komada, srećom da ja ne moram sad da ustajem i da vam se vrtim da izigram manekenku, vidite ovo, V1, Delfina, njegova marka i prvi tim. Hvala ti, burazeru moj, bit će tu za sljedeće leto, bit će tu na bazenima ove zime, u svakom slučaju će se plivati i biti u njima. Divna stvar. Imam i za vas nešto lepo od jutros. Od jutros čitam knjigu, počeo sam sa knjigom Atomske navike, James Clear. Ako znate, sad za vas pravimo onaj 50 Unbroken Challenge, dakle, to je 50 dana u kojima vi treba da promenite neke svoje navike, da se unapredite, da budete bolji ljudi i tako dalje. Kad smo već kod navika, eto, otvorio sam knjigu u kojoj čovjek bukvalno priča ono što ja vama sve vreme govorim, nije poenta da sve vreme stremiš ka nekim ciljevima i da hoćeš što pre da stigneš do toga, nego da polako, 1% dnevno ili u određenom razdoblju, polako ideš ka nekim navikama, ciljevima, poboljšanjima i da naučiš da budeš srećan u tom procesu, a ne da sve vreme nisi tu i sve vreme si u nekom grču i onda stigneš do cilja i provališ da to nije to. Tako da, dobra preporuka, dobra knjiga, a i dobra preporuka za život. Polako, bre, ne žuri. I kad smo već kod dobrih navika, u zadnje vreme sam uveo jednu baš dobru naviku u svom životu, a to je da ne diram 2-3 sata ujutru telefon i da, premda je život jako zanimljiv, svašta se događa, mnogi pišu, sve i svašta stvarno, budem usresređen da malo čitam, da malo odradim neku meditaciju, da budem sam sa sobom, jer na kraju krajeva ceo svet koji ja imam se dešava iznutra, ono i moja percepcija sveta je moj svet, tako da ono, treba prvo to složiti, a onda pustiti druge da upadnu i meni to mnogo pomaže. Evo, pogotovo ovaj vikend, ono, toliko je sadržajan. Danas posle 6, moj brat DJ Iron pušta muziku u ovom grind baru, tako da bit će strava žurka, cijela naša šira ekipa se uvijek skupi kada Ironica pušta muziku, to će biti strava, tako da ono, jedno čekam to, a sutra od 10 na Kališu, ekipa iz Nike i ja organizujemo Metcon live event, dakle crossfit ekipno takmičenje, to će biti jedan strava event, ono, sutra ceo dan ću biti na Kališu, bit ćete i vi sa mnom, sve ćete to videti, tako da ono, idemo brate, idemo. Finalizovao sam eventove za ovu nedelju, vidite to, krasnopis brate, krasnopis moj, i sad ono popisujem šta od opreme ima vamo tamo, odmah ću vam reći, bit će teško u nedelju, dakle nagrada je nešto 1000 evra za pobednički tim, plus ovo, plus ono, neće lako uzeti nagradu, ali ima dosta spremnih momaka i devojaka, bit će to ono. Sljedeća stanica je Kalemegdan, treba provjeriti da li je sve u redu, da li će to polje za takmičenje i sve ostalo izgledati kako treba, šta sve od opreme treba da se dobavi i tako dalje, a treba i da provjerim šta treba za grind da pomogne. Nije ni čudo da su za mene zaključani zvezdini tereni, a toliko problema sa parkingom, toliko problema sa gužvom i još ovo, sad idemo okolo. Show, burazere, show. Dobar dan, momci, srećan rad. Idemo. Gde si, Džone? Ša se raj? Vidi, vidi, odmah mi se namešta, brate, šta se sređuješ, brate? Kako je to sređivka, brate? Zdravo, Džone, gde si, Džone? Smo spremni, brate, hoće biti ovde ludnica, a? Strava, brate.
ovde da ih stavimo troje u nabačaj, jedan, drugi, treći, i sudija, brate, sudi odavde negde ili sa strane i sve će da vidi, razumiš? I tačno možeš, brate, da odrediš šest polja i to je to. I ovde, znači, trebaju nam, znači, ovde po dva ova za bacanje tegova. I ja bi ovde stavio 3 puta metar, za slučaj da neko padne na dupe ovde. Da, da. Sad će da dođu ovi, evo ih donose, pa ćemo da vidimo s njima. Ćao, brate. Plus! Vidi ovo, kako može bez Bogdana Bogdanovića da bude na Partizanovim terenima, brate! Bogi, gledaš li ovo, burazeru? Veliki pozdrav! Kad smo već kod komplikacija, brate, sad će da mi iskopaju na jedno 5 dana ovde ispred prvog tima, ima svu prašinu da mi uteraju salu. Ali nema veze, šta radiš? Kjela, gde si bre, a? Brate moj, šta ima, kako ide? Šta ide, kako ima, je? Sve cool, sve ovako, sve, tuto pepe. Do. Kako su ovi ljudi? Dobar dan. A, vidi ko je došao, e, tata na Kerovi i Ljudovi. I majstorije ga, mojega, gde si, bate? Šta je uradio Arti? Piškio sam sveši kad me vidio. Mali? Šta si piški od sreće? Imaš već 5 godina, ne smeš to da radiš, alo? Ne smeš da curiš, čuješ? Ja zavičaru jedan mali. Uvijek sreće. Uvijek. Uvijek sreće. Da, svi su srećni. Da. Stalno im daješ neke stvari. Pa naravno. Tako i treba. Naravno. Ali su zato foke, debele foke, debele. To je trenutna situacija. Situacija trenutno je loša. Loša. Ljudi, menjamo svetla u prvom timu. Ja ne znam da li postoji neka veća promena koju možemo da napravimo. Biće vreme. Jedno pitanje. Koji stepen neusklađenosti je ovo? Da li je to ista boja ili nije? Vidite vi to. Možda je zadovoljavajuće, možda nije, ne znam. Nema kurčenja, jezik je zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda prekroni, napadaj ku bose Johnny, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi smeda kako nisi znao koje. Samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička, niti ljiga, nikog nisam zajebo. Slobodno raspitaj se malo, nisam varao, nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke, sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike za uvek playa. Uvek kasar nikad kasir, uvek original gangster i mikrofona master. Na čulji uši i na usta stavi flaster. Ako nema šta da kažeš, molje prdiš i da lažeš. Mozak radi, 300 na sat i uvek imam plan. Ne treba mi ništa tuđe jer izborit ću se sam. Ja sam grubi, ne čurali, preneću ti znanje. Za kraj treninga malo samo da vratim krv u ruke i ramena. Jer brate, ako držiš teretanu, moraš da si zgruvan, moraš da je predstaviš zgruvano. Ne može tako, ja sam svu krv uteru noge sada i to neće tako da izbuci naše kraja, real rap bitch. Igru kratak paja, shit. Zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože taster. Samo valjam, pušim udru pa je kratak rasta manster. Vi stali šesti sliku kraja, kroz rimu ko rastre. Psima promenim vodu. Brate Mare, da li znaš da je ovo dodatni rad zbog današnje žuljke? Stvarno? Si nekad video, brate, vlasnika teretane koji nije zgruvan ili barem u tonusu? Pa ne, brate, iskreno. Ali realno, mora radiš biceps pre žurke, brate. Hvala, brate. Evo ko je snimao, da se zna. Hvala ti, Mare, brate moj. Mare, ti ne moraš da se gruvaš pre žurke, brate. Vidiš šta je ovo? Polako, pojde. Jel dolaziš na žurku danas, a? Ne, naravno. A sutra na takmičenje? I prvi u 10 do 10 sam tamo. Al to u redu? Pa ja moram tako. Moj bratić. Dobro. E, pa braćo i sestre, vreme da se jede i da se ide na žurku. Znate onu priču za Volt? Kod Vuk 1 Vuk uneseš u aplikaciji, dobiješ 600 kinti za narudžbine, 3 puta 200 i jedeš dobru klopu iz dobrih restorana koja podleže reviewovima. Volt je moj dobar drugar. A ko je moj dobar drugar? On je tvoj dobar drugar, zašto smo mi braća, razumeš? Jedno malo objašnjenje. Kad ovako pričam, brate, razumeš, onda pričam kao dizelaš malo, razumeš? To ti je ovde dorčolsko-dizelaški jezik malo. I ništa ja tu ne mislim loše, ali čisto da se zna. Za danas imam još samo jednu dilemu, a to je da li majica s kragnom ili ne? Da li je dovoljno svečan trenutak ili nije? To je pitanje za mene, od strane mene. Elegancija, burazer, elegancija. I vidiš, mala se sredila,
Taram! Ne može da se ide bilo kako. Sad će više. Opa! Vidi, grindica se puni, vrate. Jel' tako mala? Tako mala. Yeah, ala sija, brate. Nema toga, Nema toga. Ko to kaže? Dobro je to, Jel se spremni, drugari? Vas sluša Suzi. Gdje si, učinom? Šta se radi. Ćao, evo ga, dan drugi, neko se ne takmiči, neko se takmiči, neko je u sebe sipao 5-6 piva juče i redukovao svoj IQ za recimo nekih 30%, a čujete i glas, malo ko pijanac, ali dobro, s obzirom da to ne radim nikada, sasvim je okej, treba se pokupi magnezijum i vidimo se na kališu. Je li ima tremice, a? Nema. Je li lažiš? Malo lažem. Evo, ima i anlave, ako te ugoti jaka trema, go u suši da jedeš anlave, da te smeste. Brate, iskreno, nisam znao da sam na posteru preko celog Kalemegdana. Ljudi moji, šta je ovo, Ovo je ludilo. Lepo ovo izgleda. Jako je dobro. Znači, radi. To je to. Dobar dan. Momčino, kako ide taj noko, a? Gde si, bre? A, šta ima? Gde, brat? Pa uspeo bi da iskampuješ na kraju, jevote, uopšte nije ispalo loš. Može to malo tiše, ja se izvinjam. Moram još da zamandam sa onim i to je to. To, daj nešto se laj. Znao sam, znači poneo sam hlađen jedan noko da mogu da se osvežim pre nego što Dule je oladio. Moja reprezentacija, brate, je stigla. Pa dobre, brate moj, pa dobre. A gde tebi majica, brate? Gde si, bradonja? A, Borazeru, ozbiljna taktika je ispala to. Svaka čast, sad će ide lakše. Gde ste, bre, prvotimci, bre? Dobra zica gubate. Gde si, mare? Jebeš sad, jel? Za story, jel? Da, story. Storytelling. Da snimeš kako ću da ga oližiš? Very good storytelling. Oliži ga da vidim. Ne, što nemam slow motion? Jel, znaš ti šta znači? Znači ovdje neka kesa, ako nešto. Šta znači? P, I, P. Šta? Prvo tim pičke i pečenje. Te nošenje ploča. Muškarci nose 2.20, žene nose 2.15. Nošenje kako god hoće. Da ste dobro plače uzeli, vi možete da menjate. Da ćete da ih naređate pa da ih nosite. Znači nosite 10 dužina. Idete jedan za drugim. Znači u isto vreme nosite. Opet će to da bude pozicija, tako ići ćete prosto po krug. To je jedna dužina, tamo vama jedna dužina. Kad to završite, znači imate još 9 takvih, odnosno 10 dužina. Super human, da vidiš šta jedeš? Čekaj, će da bude na challenge-u ono kao nema šećer, nema ovo, nema ono, da, ali jedem ima travu, fora, ali ima fora. Pasem šta, travu, pozdrav sunce. Šta ću da stavim, ozbiljno sad, šta ću da stavim na challenge-u? Znaš što neko ne može da ispuni, neko mi je rođendan, a još ima svoju pekaru ili poslastičanicu. I onda će biti uputstvo ako zezneš šta da uradiš, ko je protokol. Kako da se iščistiš, jel? Da. To je to, brate. Dobro, brate, ali oko sme, čekaj. Ne, pretpostavljam da će biti kao bez kofeina, ali bez kofeina neki. No, koja preporuka, kao što ima ženska šipka i muška šipka, dakle ima bez kofeina i sa kofeina, tako? To je normalno. Ti si spreman da kenjaš u taj mikrofon ceo dan? Spreman sam. To mi rec. Evo ga, ljudi, počinje, prvi trening počinje tako što muškarci nose 2 ploče od 20, žene 2 od 15 kila. To će da bude zeznuto, to sam hteo, malo da ih oštetim i onda idu ovdje. Nabačaj, kupi, kanapi. Biće strava. A, dobra fora.
Ajmo prvo timci! Vozi bre, bagro jedna! Dao sam im da nose one bampere da bi im bilo teško da se penju s kanap. To je fora, brate, to je. I Srki, koja je taktika? Kako ćeš da nosiš bampere? Neću da otkrivam taktiku. Opa! A ovo će da izađe posle, brate, ovo će da izađe posle dva dana. idemo kao mačić, to je tako. Idemo all out, brate, pa ćemo da vidimo kao. Vidjet ćemo kad uhvatimo tamo. Nezvanično, naravno. Bravo, bravo, bre! I kako je bilo? Bravo, Mare, bre! Ajmo, Lukas, uvijek! Dobre, ja mislio da vam je to crveno, neka smrt, nešto. Bravo, momčino, bravo. Svaka čast, Martine. Da vam pomogne, da vas oporavi. Svaka čast, Kiki. Odlični ste. Idemo dalje, idemo dalje. Kako sam ga napisao, Lule? Jel dobar vo, da? Dobar je, na kola sam bio on. Htio sam da pobegnem, iza. Jače ste malo krenuli. Nokoj. Krenuli ste malo jače. Jeste oladili nokom, brate? Jezno, brate, noci su ladni, ej. Hladni je on malo. Thank you very much. Hvala sponzorima za osveženje. Ovo ti je najbolje, a? Pa to sam napravio da mogu teže da se penju na kanape, jer nemam dovoljno kanapa. Gledajte njega, bro. A? Nisi na moru, dečko. Znaš koliko vode trošim da se lijem? To da ja nisam na moru, to se ja pitam, brate. Ja odlučujem da li sam na moru ili nisam. More je na Kalemegdanu, u razredu. Profil treba da zapratite, kvart 313. Znači, kakav Vuk Vukašinović, kvart 313. Dario, stavi ovo, brate, u vlog. Dario, molite, ne imaš... budeš li ovo stavio na vlog, Dario. Mi plaćamo ovaj vlog, brate. Ej. Sparta je na bar pima. Stresna je, brate, ova organizacija, moram malo da se izmasiram, šta da radim? A i brat me zvao. Mora malo padne relaksacija, ne? A žena koristi za penje, i to je trend. Svi radi po 50. Ne, žena može da uradi jedan sam. Dobro. Znači, u suštini mora sva troje da urade ponavljanje. Mora da urade ponavljanje ili da probaju. Džone, gde su patike za ovlašćeno lice, druže? 12,5, vrate, bele i bele. Nema, samo bele. A ništa ovo plavo, ove moderne boje, brate, ovo. Dobro, uzmem jedne, da? Hvala. Kako je lepo biti ovlašćeno lice, ljudi moji, sad ćemo da ih unboxujemo. Došlo je vreme za unboxing, razmeru. Sve da vidimo o čemu se tu radi, brate. Ove bele su dobre kada je okolina isto bela. Ali i čista. Kada je, da, kad je čista okolina. Kad je čista okolina. Sad ću da idemo onako na prstima, znaš, kao da je krišta. Na maturu da ideš s ovim. Hvala. Hvala. Asno, dobre. Meni je ovo okej, meni je ovo top. Za ovlašćeno lice, sasvim u redu. Kako je pred finale, a, brat? Ide nam okej. Nego šta nego ide? Htio sam ovo da dam, brate, 100 komada ovih, brate, u finalu, ali je bi ga nisam. Ovo je Erice, puljeno. Zamisli da je to bilo u finalu, kao 100 komada, ono, cimaju svi, cepaju, propeller zviz. Fitness 105 kilograma. Šesto mesto Strongmeni, peto mesto Sparta Tacticals, treće mesto Team NBG, treće mesto Triple Trouble, drugo mesto 0-0K. Bravo ljudi, svaka vam čast. Bravo bre drugare, odlični ste bili, svaka vam čast, šta da vam kažem. Pobednici finala, evo i. Dođi mi za službu, svaka čast. Svaka vam čast. Hvala,
Sjajna stabilna, ne bide ide. Noko. Evo, izvolite. Noko i naučan. Lepa nagrada, svaka čast. I zasluženo. Ama mislim, svaka čast, čestitamo. Luka, Martin, Kristina, CrossFit NS. Čestitamo svim pobednicima, svaka čast. Velike pauze. Samo porešenje za vas, devito. Bio je ovo najtim live event. Nije da je bilo jako patike. Je bilo sram. To je to, sledeće godine će biti CrossFit Games. Pazi šta ti kažem. Koje želite? Evo i onog dela da živimo u materijalnom svetu. Tako je, samo keš. Ja sam mislio da ćeš ti Kevo svu lovu da uzmiš. Sad ću ovde čubačan. Šta će ima pare kad su oni jaki? Eto ga ljudi, vidite i sami, pun sam nekih torbi, nekih suvenira, Metcon live event. I ja sam ti head judge, kao gistro, brate. U suštini, znate onu priču, strava je raditi nešto novo stalno, strava je izaći iz zone komfora i ono, negde sebe pomeriti, raditi ono što nikad nisi radio zato što onda imaš trip da ti vreme duže traje. Znaš ono, što je više novih stvari, to tebi izgleda duže, tako da... U svakom slučaju se osjećam baš dobro, baš ispunjeno. Drago mi je da je bilo dobro. Ovo je sigurno jedno od najbolje organizovanih takmičenja ikada kod nas. Tako da je to strava. I eto, šta da vam kažem, ovaj video se više neće nastavljati. Čore su mi ispale, ali se nisu zeznule. Dobro je, znači, ćemo to. Ovaj event će se, nadamo se, ponoviti sledeće godine i to će biti strava. Zamisli sledeće godine kad budemo imali još više vremena, resursa i ugleda. Bang, bang! To je to ljudi, binžujte malo po kanalu, bit ću od sad redovniji i čeka nas neki strukturiran sadržaj u nastavku. Pozdravljam vas, ćao!